Prostorije kluba za dnevni boravak ispunila je pesma Smeh, toplina i radost, jer je Društvo za afirmaciju invalida Feniks ponosno organizovalo 120. poselo Feniks i prijatelji, okupivši brojne članove, prijatelje i saradnike. Svako viđenje je nama velika radost, stoga ne gledamo ni na vreme, iako su najavljivali kiše, međutim, kao što vidite, sunce sija. To znači da naši osmesi na licu jesu i govore i ostaće za uvek kada su ovakva okupljanja u pitanju. Specijalni gost posela bila je Dušica Riđošić, pisac za decu iz Batajnice, a atmosferi su doprineli i pesnici i recitatori domaćina. Svakako da je ovo jedno veliko i novo iskustvo za mene. Ovde u stvari možemo da vidimo šta je život i zašto treba da poštujemo život. I ovim ljudima treba da olakšamo i da im omogućimo da im život bude bolji i lepši. Svi treba da se trudimo oko toga zaista i da damo maksimum. Od samog početka Društvo Feniks istinska je simbolika zajedništva i inkluzije, te ne čudi što su posela odavno postala jedna lepa tradicija. Ovaj događaj ne samo da slavi dostignuća članova društva, već ističe važnost prihvatanja različitosti i rad na stvaranju inkluzivnog društva za sve.